skroz dole. I šta to sad znači, da mi je palo oko stopova? Pa imaš kraću nogu, dalje od rođenja, operacija, a sad gledaju nju kako će da raste. Jel gledaš? Oče, u ime Isusa Hrista, izlazi iz nje. Ajde, izlazi. U ime Isusa, još brže. Hvala ti, oče. Hvala ti. Izlazi. U moćno ime Isusa Hrista. U moćno ime Isusa Hrista. Sviđa? Vežbam svako večer. Slava Bogu. Da, vidiš. Raste noga, raste. Izlazi. U moćno ime Isusa. Raste. Da. Kosti, sve. Wow, evo vidi. A još malo. Još malkice oče. Pum. Evo, Još. Gledaj, raste i ova. Slava Bogu. Evo kako uvali, koliko je sad iskočila. Osjetio sam u ruci sam osjetio skok. Slava Isusu. Evo ga. Slava, vidi, gledaj. Slava Bogu. Ista dužina. U ime Isusa. Slava Isusu. Videla si čudo sa svojim očima. Gledaj, evo ti ovo još raste, gledaj. Jel veruješ sad? Vidiš, da raste. Izlazi od nje. Zadnja bol, zadnja sumnja. Gledaj kako je izašla noga, Hvala ti, jesi oče. vidjela? Video sam. Moćno. Snimila Moćno. sam, nisam videla. Moćno. Sad ustani. Slava Bogu. Slava Slava Isusu. Ne boli ništa. Gotovo. Jer te boli, ženo? Kaži jasno, nek te Bog Pa kažem, rekao, da, ali ne onako jako. Ne onako jako, opala puno. A ima još malkice, onako, ostalo žiga. A? Samo stavi tu ruku i kaže, Isuse, hvala ti što mi isceljuš Hvala što mi se... i verujem. Sad čekaj. Šta osjećaš sad? Šta osjećaš sad u tebi? Opet mi vruće. Opet ti vruće? Aha, Kako može da ti vruće bude? vruće mi, majke mi moje, odavde. Odavde ne znam da mi više toplo. Slava Isusu. Kako ti ime? Još Aleksandra. Aleksandra, stiglo mi samo ovo, da znaš da te puno voli. Isus te voli, zato te iscelio. Jer te voli. Volim ja njega. Nije pravo. Ja živim samo svojim slovom. Noge ti izrasle, kičmu ti iscelio ti taj deo kod pluća. Šta si tu imala? Tu su mi gradili stent. Stent. Bilo mi su Ok. venu. Zato mi nije otkrio, ali sam vidio kao plavu boju i vidio sam kao meso sa stvoreno. Tako da može se dogodi... Možemo mi opet Tako, malo da, nas može se dogodi da ga nemaš više. Koga? To što ti je ugrađeno. Bum, isceljen si. Kako Noga treba ti da je ne- rasla. Jel ti je rasla? Da, Pa šta misliš da nema moći da ti skine plastiku i da ti stavi ono što treba da bude? ali ti Isus kako stvorio nas. Stvorio moju dušu, tvoju dušu i naše telo i ceo univerzum. Misliš da nema moći da isteli i da stvori novo srce? Jel ti je noga rasla? Gdje se ih gledam, ono ne mogu da verujem što. A kako objašnjavaš to? Sedi ako hoćeš. A kako objašnjavaš to? Pa da ti kažem, ja sam dosta verovala, Slava išla sam u to. Išla sam... Kako objašnjavaš da noga raste? Ne znam, to ne bi sad uopšte, ko da je neki Zato što čarobnjak. Isus nije čarobnjak, on je mnogo višlji od čarobnjaka. Čarobnjaci su od zloga. Isus je Bog To da. i on je pobedio smrt. I kroz ime Isus Hrist viđamo isceljenja i čudesa. Isus pravi čudesa i dan danas problem su ljudi koji ne veruju. Ja verujem, ja Eto, iskreno vam zato ti je kažem. noga izrasla i verujem da to, vidiš, ja nisam ni znao da su ti ugrađivali baš tu nešto, ali mi je prikazao u duhu plavu boju, blizu kičme i blizu pluća, kao plava boja, sila koja se širi i isceljuje ti iznutra. Ne bi me iznenadilo da odeš kod lekara i lekari da krenu da vrište i da ti pitaju šta je ovo. Onda se seti imena Isus. Kaži šta je Isus za tebe uradio. Da su ti noge rasle, da te iscelio i ovde, nek i oni čuju. Bog isceljuje da bi se ljudi pokajali.
jer pakao je realan Ja i sam raj je mišla, realan. jel verujete? I kad se pokajemo od svojih greha i verujemo u ime Isusa Hrista, imamo zagarantovan večni život, zagarantovan. On ti iscelio telo, ali opet će to telo da stavi. Jel verujete da ja, na primjer, pijem 6 lajkova? Minimum. Kako? Ujutru 6 lajkova pijem popodne 2, uveče 4. Onda mi je Sad, baš ako dobro. prestaneš da ih piješ u veri, Bog to vidi i neće neprijatelj da se vrati. Bićeš zdrav. Nek bude po tvojoj Onda veri. sam mislila, postila sam, jer ne smijem da postim puno, znaš, Da. onaj ceo post. Da. Postila sam tih par dana, koliko mi je Bog podredio. Da. Išla sam čak i na tu ispovest. Verovali vi ili ne, ja sad ne znam kako bi vam ja to opisala. Ja sam osetila neko olakšanje, što sam olakšanje osetila dok je on čitao. Meni su tako jurile suze. Ja ne umem da vam opišem kakav je to. Na kraju sam njega zamolila, stavim naočar i ne mogu ni pod naočarom od onih suza da vidim šta sam napisala. Jer imam komšije tu kod mene, oni su isto, oni su baš pobožnici, oni idu stalno u crkvu, ali dobro, zdravi su i pravi jedan i drugi mogu. Ja kad mogu, jer mi pripadamo Vazelenskoj crkvi. Aleksandra, nek se tvoja vera zasnova na ono što si videla, jer Pavle kaže, nek tvoja vera bude zasnovana na Božju silu, a ne na mudrosti i reči. Bog te danas iscelio, Isus te iscelio lično, da ga vidiš u sili i da veruješ u njega do kraja i da živiš sveto. Izdrži ovo malo što je ostalo. Bog će ti dati novo telo, večan život i to je zauvijek. I tu više nema bolesti, nema plać, samo radost i on je to od početka i teo. Verujete da sam ja došla do Trodona. Pila sam i Trodon i ako ga ne popijem sa ovim nečim za smirenje, na primjer diazepam. Verovali ili ne, znači jednostavno kao da sam vodu. Šta biste sad rekli, možemo ovo da okačimo na YouTube, da se proslavi ime Božije. Ali šta biste rekli ljudima koji gledaju za Isusa? O vama sve najbolje. Ne, o Je li Isusu. realan? O tome što vam se Amin. desilo, šta biste rekli za Isusa Hrista? Amin. Amin, sveti Bože, kako? Da Isus isceljuje, jel tako? Da, I da se pokaju. da, Slava Isusu. I da veruju. da. Slava E Isusu. sad,